Štab za vanredne situacije opštine Bela Palanka doneo je čitav niz mera u cilju sprečavanja i širenja infekcije izazvane koronavirusom, a sve u skladu sa merama koje je doneo državni vrh. Nema mesta panici ukoliko smo svi disciplinovani, ukoliko svi slušamo ono što pričaju nadležne institucije, onda nema mesta panici. Mi smo tu da obezbedimo sve uslove da život, da kažemo, u vanrednom stanju normalno teče, da svi ljudi, svi građani dobiju potrebne, da kažemo, namirnice, da omogućimo da radnje budu pune, da mogu da kupe sve ono što im treba. Molba, kao što je rekao predsjednik Aleksandar Vučić starijim našim sugrađanima, da ostanu kod kuće, da ćemo mi da im pomognemo kao lokalna samuprava, kao da kažemo, mlađi ljudi koji će se uključiti u celu ovu priču, i mi ćemo uključiti veliki broj volontera. Jedan deo civilne zaštite su uglavnom njih 30-ak mladih ljudi, svi oni radnici koji rade u ustanova kojima je zabranjen rad, koji neće raditi u narednom periodu, pre svega mislim na sportski centar Banjica, bit će dodatno angažano upravo da pomognu i da dostave sve ono što je potrebno našim starim sugrađanima. Posebna pažnja će biti usmerena na meštane belopalanačkih sela. Dat je nalog svim predsednicima mesnih zajednica da u roku od 24 sata dostave spisak svih ljudi starih od 65 godina koji su na neki način socijalno ugroženi, koji ne mogu da izađu, da dođemo do njih, da vidimo šta je to potrebno njima, da im dostavimo potrebne namirnice, lekovi i sve ono što im je potrebno. Formiran je call centar koji je počeo da radi u opštinskoj upravi, a građanima Bele Palanke 24 sata dostupan je broj 011-855-111. Izdata je naredba o skraćenom radnom vremenu ugostiteljskih objekata, prekidu rada ustanova kulture Sportski centar Banjica, zatvaranje svih dnevnih centara i klubova za stare, penzionere i decu ometenu u razvoju. Imali smo još nekoliko set mera, odnosno odluka ili zaključaka koje će, da kažemo, naprediti tu našu borbu protiv virusa. Jedno toga je da smo ograničili rad ugostiteljskih objekata i kladionica od 7 do 20. Sada ostaju da radi Centar za kulturu, naravno ovde opštinska uprava, biblioteka i turistička, radno vreme bit će od 7 do 13 sati. Dovešće se nova pravila korišćenja uslužnog centra, gde će verovatno moći samo jedan po jedan građanin da uđu i da završe te neke svoje poslove. U Beloj Palanci uvodi se skraćeno radno vreme u opštinskoj upravi, javnim preduzećima i ustanovama od 7 do 13 sati. Izdata je naredba za potpunu zabranu rada gradske pijace petkom kada je pijačni dan, dok će ostalim radnim danima biti otvorena od 7 do 12 sati. Komunalna inspekcija nadležna je za sprovođenje naređenih mera.